Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Roštilj, ko ne voli roštilj, došlo nam lepo vreme, svi roštiljamo, što god lepo. Danas na programu krmunadle, odresi od vrata, od ovog, od onog, nebitno šta je, znači svinjsko meso, može i neko drugo, ali ovo je eto sad, ja ovdje imam vrat, to je moj omiljeni roštilj, deo pored slaninice, malo slabije ja one, volim one ćevape i to kupim ponekad, slabo jedem, ali ne znam, ja kad ne mogu da vidim kako je to struktura mesa i da je to meso i šta je imao tu, nešto sam malo skeptična, pre sam volela kao dete jako ćevape, a sad nešto uvijek mi neki znak pitanja nad glavom visi, tako da ih izbegavam. Uglavnom, moje roštilj meso koje ja jedem je vrat pod broj 1 i drugo, batak koji je otkošten, to je isto što god lijepo. I krilca volim, jeste. Znači, uglavnom ono što se vidi komad mesa, da možda se pozna. Ja sad ovdje imam vrat, može isto krmonadle, rekli smo. Problem kod ovih stvari je što se često na roštilju onako prepeku pa budu ko džono, ono, ko ne možu žvaka, žvat ćeš 3 dana, svi jeli gotovi, a mi nikako da završimo. Najbitnije od svega je da meso usolimo, bar jedno večer ranije. Znači, ako ćemo danas praviti roštilj, sutra večer da ga usolimo. Ako ništa, bar jedno, 2-3 sata. I sad ću ja da vam pokažem kako funkcioniše kod mene marinada. Ovdje imam neki 4 komada. Ovo će mi trebati posle da ostavim. Znači, prvo idemo posolimo s jedne i s druge strane. To sve ide po ukusu. E sad, u ovu činiju, ovo nek ostane ovako, nek se soli. U ovu činiju treba da sipamo ulja. Malo ulja, onako da pokrije dno. I u to ulje ćemo dodati začine za marinadu. Znači, šta je bitno? Biber nam je bitan. Bitan nam je malo belog luka, jel te uvijek malo onako, ko voli, jel? Ja stavim ovaj u prahu, pa onda nije nešto strašno jako. Mogu svi da podnesu. Ko voli, malo ljute papričice. Ako hoćete da ima lijepu boju meso, onda stavite ovu crvenu olevu papriku. Ja stavim vrlo malo šećera, jedno pola kašičice na ovo sve. I nekako uz to mi ide najlepše malo ruzmarina. Vi možete da stavite drugog lišća, piršuna, lošca možda. Nemojte stavljati vegete ili ti onaj suvi začin. Zbog čega? Zato što vegeta, taj suvi začin ima one mrvice. I vi to kad krenete da pečete, te mrvice počnu preuvate, jel? I goru i zapeku se i bude onako kao da je izgorelo, a u stvari nije. Ono pola kašičice šećera smo stavili čisto da bi se meso lijepo karamelizovalo. Sad ko voli u ovo može da doda soja sosa, ako hoće malo orijentalno, ako neće onda ovako klot. E sad mi je neko došao. To se obično dešava kad ja snimam. I za divno čudo kad pomislite na salašu živite i nema nikog kod mene, stalno neko dolazi. Idemo dalje s našim mesom, znači svako parče ovako lijepo umuljamo ovo. Ovo može viljuškom, ko je vešt, ja nisam. Ovako svoje ručno mi je bolje, imam bolju kontrolu da se sve to lijepo ovako nasaftani. U ovoj plastici, ili plastika ili neka činija, u tome ćemo ostaviti posle u frižideru, vodite računa da dobro zatvorite, zato što ovo jako lijepo miriši, ali i čitav frižider će vam mirisati na te začine, i onda ako imate parče torte ili nečega, naravno će da povuče. E sad, kad smo sve izmrljali dobro, ako složimo jedan pored drugog, ono će još pustiti svoj sokić, zato što smo ga usolili, i ostavimo da se marinira. Najmanje 2-3 sata, najbolje preko noći, i onda idemo pravimo roštilj.
I evo, kremunarlice su uz krompir. I meso je tu, znači od vrata, kremunarlica uz krompir. Peče se. Ja ću ga poklopiti jer onda je mnogo, mnogo bolje. Ne mogu jednom rukom. Čekamo. I znam da ćete me odmah pitati za roštilj. Koji roštilj koristim i da li je sve jedno. Ja sam u početku mislila stvarno da je sve jedno. Ali, onda sam uzela ove dečke. I jeste mnogo lakše s ovim. Mada, kad ste u šumi može i dve cigle i žica, nije to ništa problem. Jedino ako baš hoćete da to odradite onako kao što treba, e onda je ovo roštilj za to. Ovo je veliki Weber, u stvari veliki, ja kažem, to je srednji, ja mislim. I divno je to što on ima ovaj poklopac, koji ja sad ne mogu da otvorim. Trebala mi ruka. I taj poklopac ima ovo za luftiranje. I s njim može da se reguliše tamo vamo, da li da otvorite ili zatvorite ovaj protok vazduha. Ima ovdje neki andrak što se stavlja, što se isto reguliše pepeo. Ima točkiće što je jako važno, znači možete ga vući tamo ovamo. I ovo mi je bio prvi roštilj koji sam uzela. I jako sam zadovoljna samim tim što se znači može poklopiti kad imate neko džombasto meso. Debelo ili krilca ili pile i čak ljudi neki peku i picu na njemu, ima dodatak i to sve. Ali taj poklopac onako fino ga zadrži tu temperaturu i ne ođe. Ali ovaj mi je bio veliki, ovo je za društvo. A kad imate manje društvo, onda sam morala da pazarimo ovaj mali Weber. Isto funkcioniše kao i onaj, isto nema tučkiće, ali ima ovaj andrak. Za pepeo i za luftiranje i sve, čak i s ove strane imate rupice za luftiranje. I divno je kod njega što možete lijepo ovako da ga nataknete i onda ga nosite. Evo vidite, može da se ponese, da ga premestite ako hoćete da stavite na stol ili na neko drugo mjesto. Izuzetno dobra stvar. Jeste da su onako malo skuplji, ali isplati se. Sad ima i neki drugi, ne mora biti baš Weber. Ja mislim, možda ima neki drugi jeftiniji, ali ja to zovem jaje i preporučujem svima. I evo, dragi moji, kremenadlica gotova, to jest vrat. Ja stalno govorim jedno, a ono je drugo. I sad ćemo da probamo. O, jako lijepo, meko, meko i sočno. Što god lijepo. Lijepo miriši na rozmarin. Što god lijepo. Sočno. Mekano. Toliko za sad od mene. Za ovaj put pa se vidimo. Ćao, ćao. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.